prijatelji Ramazanske sofre. Ja sam Sadija Zahirović iz udruženja Žena Dive. Evo, pravit ću gulaš za iftar, da se naše članice mogu iftariti. To je naše tradicionalno jelo, malo modernijeg. Ide meso, dosta luka ide, mrkva, malo manje mrkve, ali malo da je obogatima, mada ne ide puno. Začini, na kraju dodamo fant, to je sve što ide od sastojaka za gulaš. Stavit ćemo malo više luka, zato da bude malo gušće i sočnije. Često pravim gulaš, zato što je malo jače, eto, ako ništa ne napravim drugo, da je jako ili nešto, neku pitu uz to, pravim gulaš. Ako je neka čorba, imamo neki još prilog za meso ili nešto, onda pravimo neke čorbice, supice i to. A gulaš često pravim. Baš je... I voli ga moji ukućani, tako da... To je sve što voli od mesa. I volim kuhano, da je ne volim prženo. Volim sve što je kuhano, da nije prženo. Čorbe pravim, sve vrste čorba pravim. Samo neke, da je kuhano. I meso, kad pravim ovako meso, više ga preću kuham nego što ga zapečem i pečenje pravim. Kako ja volim, tako kuham, a mada to djeca baš i ne voli toliko, let. Što god je kakav sobet, gulaš se pravi i... Ili veselje, ili žalosti, šta god. Gulaš je prvi. To ti mora biti glavno jelo i neka čorba, mora i glavno jelo zamijeniti gulaš. Uglavnom je... Kad ti neki gosti dolaze i malo ono kaže, hoći napravi gulaš, dolaze mi gosti malo jači, nisu. Tako da... Danas pravim gulaš za svoje članice, da mi dođe na iftar. A u udruženju sam 2 godine, nisam od početka, ali evo 2 godine sam u udruženju. I stvarno se preporodila sam se kako sam sa njima, to su jedne divne žene. Stvarno, kod nas smo svi familija, tako smo srodile se i pomažemo jedna drugoj što god da se desi. Evo to sad imamo kod jedne kćerka se udaje pa se dogovaramo šta ćemo i mi pripremiti o sebe da ona ne, da nju olakšamo. I tako uvijek, eto, kome god se šta desi, mi pripremamo, dogovorimo se da ta ne zna da se mi dogovaramo, pa samo joj napišemo spisak to i to, da ona ne bi pravila. E, tako smo se sad dogovorili za tu našu članicu, da bi malo olakšamo. I da vam kažem da je to stvarno olakšanje. Meni svekrva skoro umrla, one su meni jednu sofru našu, eto, sve donijele. I nije da nije olakšanje, stvarno. Znači ti, hajde što ti olakšaju, a znači ti da nekog, da imaš nekog, da se možeš pouzdati, da znaš da neko misli na tebe, da hoće da ti pomogne, da et, više ti to znači nego ono olakšanje što ti napravi. Meni kad su došli, ja sam se stvarno iznenadila. Kod mi je bilo drago, bila sam počela plakat od radosti, nisam ni znala da će mi doći, da će... Ali eto... Tu smo jedna za drugu. Što god treba, eto. Evo. Evo ovako, u udruženju se
idemo po jutarima, pravimo svaku drugu večer, pravimo kod jedne jutar. I spremamo, uvijek gledamo da ne bude to isto kada šta je ona spremila, da ne bude to isto, da ne bude sad ja pravim gulaš, sutra na večer ona opet gulaš, tako dakle, da mijenjamo. I eto, i jutar kad pravimo, lijepo nam kad se družimo. Kad smo zajedno, kad se vitarimo, nekakav mi radost kad mi hoće doći, nešto sam sva ispunjena nečim, još mi draže postit. Kad ti dolaze neke drage osobe i s kojim se družiš, s kojim možeš podijeliti nešto. A i moja porodica i njiha isto tako. Često zovnim kad je iftar, da se svi zajedno iftarimo, da budemo skupa, eto. Da malo je lakša mi djeci. I mene je moja mati sve prije, kad je iftar, ja na poslu, postila sam. Kad uđem kući, na poslu mislim šta ću napraviti za iftar. Kad uđem kući, ona zove, evo ja sam napravila, hajte. Pa to meni bude kod nam je cijeli svijet dala olakšanje. A i bome, eto, odeš roditeljima, s njima si iftariš i tako da... Dobro. Ma sad je to malo izumrlo, nije to ko prije. Prije se to više... Ali eto, opet se sad... Počinjemo sad da se to obnavljamo, tu tradiciju i... Prije se više družilo i više se zvalo na iftare nego sad. Ali eto, mi smo tu opet počeli da se družimo i da... E tako. Da tu malo obnovimo tu starinu, da omladina vidi kako se tu prije radilo. Meni bilo duša kad moja mati kaže moramo iftar spremati, bit će svašta na sofri. A sad djecu nije to ništa ni interesantno, da i što god spremiš, nije ni interesantno da to bude nešto. Nama je bome bilo. Biće iftar, bit će svašta. Evo ovako, stavila sam luk i mrku da se malo izdinsta. Kad se izdinsta malo, onda ćemo staviti meso i začine. I onda da se krčka to polako, pomalo dosipat vode da ne bude rijetko, da bude malo bogatije. I onda na kraju ćemo, kad bude gotovo, dodat fant. Mada to fant prije nije išao, ali eto, to je malo modernije. A što se tiče toga, fant nije prije išao. Pravilo se začina, bijeli luk i ovi luke, hajde to i to. Da evo, malo isjecka, možda oni to nisu dobro. A za gulaš najbolje meso junetina od mišića, ono da bude krhto, da od buta meni, po meni, nije dobro, suho. Ja tako uvijek kad odim, pitam im koje je najbolje meso i oni mi to predlaže, mesar mi to predlože. Da je bolje od mišića nego od buta, malo je suho i... E tako će malo sitniti da se brže to skuha, da mi moje gosti neće doći, a nije skuhano. A valjda ću uspjet. Malo su oni meni spušerli, hajde reko neki malo olakšaju da ne... Imaju ko bi ja malo bolji nož nego ja. Volim kuhat ovako, volim... Prije sam kuhala što sam morala, nije mi bilo drago, a sad kuham što mi je zadovoljstvo. Bila sam u 100 za 4, na Hajatu kuhala 2 puta za Ramazan. Na Hajatu kuhala još jednom, moj šef je bolji od tvoga šef, takmičile se išle. Nisam pobijedila, ali dobro je bilo, ja sam zadovoljna, a oni... Sarajlije su tu.
da ti ne možeš doći na red. Uglavnom, nama bilo jedno veliko iskustvo u njima posao i tako da je meni bilo lijepo. Baš sam imala, sa Nihadom sam kuhala, bilo mi čast da s njim kuham. I puno nam je nešto pokazao i šta s čime ide, šta se s čime može komponovati. E tako da, jedno veliko iskustvo. Evo sad ćemo staviti meso s jedinic s lukom. Nek se malo i meso izdinsta. Pa ćemo onda staviti, evo sad ćemo malo začina, stavit ćemo vrlo malo zato što ćemo stavljati fant. Ovako. Tako da ne bi prisolile pa će mi se ostati bez večere, bez iftara. Sad ću ja dok ovo bude se dinstalo, ja ću pripremiti nama krompir, oguliti i pripremiti za pire. Kada to bude sve. Prijatelji Ramazanske sofre. Prijatelji Ramazanske sofre. Evo, dragi gledaoci, moj gulaš je gotov, pire je gotovo, sad ćemo servirati. Uskoro će i gosti doći, pa da vidite kako to izgleda. Uzmirisalo se. Evo ga. Nadamo se da ćete i vi praviti za svoj iftar i za svoje ukućane i goste. Eto, to je to. Prijatno. Hvala vam puno i prijatno. Prijatelji Ramazanske sofre.